Predsednik gradske izborne komisije je danas sazvao izbornu komisiju za 18:30 da bismo razmatrali prigovore koji su uloženi na neregularnosti vezano za glasanje koje je održano 3. oktobra. Kada smo ušli u postupak razmatranja tih prigovora, za 3 prigovora smo utvrdili da u istim nije navedeno u kom svojstvu lica koja su podnela te prigovore, prigovore ulažu. Zakon poznaje mogućnost da se prigovori ulože ili u svojstvu birača, ili u svojstvu kandidata za odbornik, ili u svojstvu ovlašćenog podnosioca. Što su podnosioci prigovora morali da navedu u prigovorima koje su podnosili? Uzimajući u obzir zakon o opštem upravnom postupku koji se analogno primenjuje i u izbornom procesu, mi smo odlučili da damo nalog podnosiocima prigovora da prigovor urede u tom smislu što će navesti u kom su svojstvu isti podneli, što je potpuno regularna zakonska procedura. Uzimajući u obzir činjenicu da se svi prigovori odnose na ista izborna mesta i da u vezi sa tim biračkim mestima imamo i 2 uredna prigovora koje je podneo Milan Vasić, mi smo zauzeli stav da danas ne odlučujemo ni o tim urednim prigovorima kako bismo o svim prigovorima vodili jedinstvenu raspravu i donosili jedinstveno rešenje, što je takođe potpuno uobičajena zakonska procedura i jedino ispravno u konkretnom slučaju. Mi smo posle par sekundi, kad smo takvu odluku doneli, dobili obaveštenje od članova Gradske izborne komisije ispred Srpske napredne stranke da su oni dobili nalog da započnu štrajk glađu. Mi smo u prvom trenutku mislili da se oni šale i mi smo krenuli da zbijamo šale na tu temu, međutim, kad smo pogledali i kad smo shvatili da su oni ozbiljni, nama tek tad ništa nije bilo jasno. Ja sam krenula iz sale do kancelarije gde bih krenula već da otkucavam te naloge, da kucam zapravo naloge podnosiocima prigovora da bismo im što pre uručili, jer smo dali rok od 3 sata od momenta kad prime te naloge da otklone manjkavosti u prigovoru, i kad sam izašla napolje ja sam videla neke ljude ispred, videla sam Sašu Pajića, Blažu Kneževića i Bobana Birmančevića i neke meni nepoznate ljude. Jedan od tih momaka koji je bio na polju, krenuo je prema meni i pitao: ko si bre ti, šta ti hoćeš, što si radila, radila si, više nećeš raditi. Ja sam se onda obratila Saši Pajiću i pitala: ko je momak, u kom je on ovde došao? Pajić je prenebregao to, nije mi dao odgovor na to pitanje. Ja sam onda Pajiću pokušala da objasnim o čemu se radi i rekla mu: Saša, ja ne znam šta je problem i sam znaš da je Upravni sud na isti način postupao kad su tvoje žalbe bile neuredne, da ti je nalagao da iste otkloniš. Rekao: ja ne znam šta je sporno, sutra ćete imati odluke po svim prigovorima. I ja sam se onda okrenula i otišla. Kad sam krenula dalje, srela sam Violetu, takođe članicu Gradske izborne komisije, koja je bila sva uplakana, tresla se i meni su u jednom trenutku činilo da će ona pasti u nesvest. Ona je ušla u salu, ja sam ušla za njom i pitala sam šta se desilo. Ona nije mogla uopšte da kaže šta se desilo, i kad je konačno došla sebi, ona je rekla: ja sam pokušala da siđem, neki ljudi su me vratili, rekli su: ne ideš ti nigde, imaš da se vratiš, sad ćemo vas zaključati ovde. Ja sam se ponovo okrenula, izašla i pitala: i šta vi ljudi radite? I uzela sam jaknu i izašla napolje iz zgrade. Više ne znam šta se dešavalo. Kontaktirala sam predsednika Gradske izborne komisije. Rekao mi je da je pozvao komisiju, da je pozvao, pardon, policiju. Posle sam ga sat vremena opet zvala, on je rekao: policija još uvek nije došla, a samo da napomenem da se policija bukvalno na 5 metara od zgrade uprave nalazi i da mi je potpuno nejasno zašto policija nije došla.